na lotu 1 koji je potpuna, koja je nova gradnja saobraćajnice, sastoji se iz 4 mosta, dve armirane zemlje, jedne potporne konstrukcije na šipovima i dve sanacije klizišta. Od pomenutih objekata, svi objekti su u fazi završnih radova, izuzev nadvožnjaka koji je na nekom stepenu izvršenosti oko 80%. Radovi na iskopima, preko 200.000 kubika su završeni, posteljica je takođe završena i trenutno se ugrađuje drobljeni kameni agregat granulacije 0,63. Iza nas vidimo i sanaciju poslednjeg klizišta gde se trenutno rade radovi na bušenju šipova. Što se tiče lota 1, u skladu sa dinamikom i vremenskim uslovima, početkom leta krenut ćemo sa izradom i asfaltnih slojeva.